fuck is wrong with that? Halo srce, šta mi radiš? Ništa, upravo pravim malu pauzicu ovde, između dva pregleda, narod navalio kao lud, danas kao lud, ovde prava ludnica, ne može da se živi. Kako je kod tebe? Ma doći ću, evo čim primim sad još jednu ovde pacijenta, derenje se kao konj tu po hodniku se dere, doći ću gore. Jel imaš slobodnu ovu sobu? E, da. Da. Okej. Okay. Vidimo se, srce, za par minuta. Srce, gde? Srce, gde? Trenutno imam malu pauzicu. Rekla sam da sačekajte, molim vas. Ma znate šta, to je stvarno prevršilo svaku meru od tih pacijenata. Dobro, ajde uđite, konačno. Samo da pitam, izvinite, samo da pitam. Sljedeći! Evo, došao je red na vas. Sljedeći! Dobar dan. Dobar dan, sedite. Hvala. Šta vas je nateralo da danas potražite mene ovde danas? U čemu je vaš problem? Da čujem. Šta vas je natjerao da danas potražite mene danas? Doktorice, ništa nije dobro. Sve me živo boli, temperaturu imam 38,2, ležim već nekoliko dana u krevetu i jednostavno tone me, ništa mi nije. Da niste u drugom stanju? A ne, nisam. Kako znate da niste? Jeste proverili, jeste kupili aparat za tešan? Nisam ništa kupila, ali znam da nisam. Niste trudni? Nisam. Dobro. Imam temperaturu. Temperaturu? Gde imate temperaturu? Pa kako mi je? U čitavom telu. Pa, izborila sam o temperature. Vi meni ništa ne verujete. Da vas pitam prvo ovako. Da li pijete redovno? Pijem. Vodu? Pijem. Dovoljno količine vode? Pa pijem, da. Vodu pijete redovno? Pijem. Da li pijete alkohol? Ma sve pijem. I alkohol pijete? Šta pijete od alkohola? Kako kad? Pivo, vino... Redovno pijete? Po neku rakicu, po neku vinjaku. Da li se opijate? Pa ne. Ali čini mi se kao da ste malo sada pod gasom. Pa nisam. Ne. Nije mi dobro, samo temperaturu imam. Ali nešto vam se oči preklapaju? Ma to vam se samo čini, mislim, nisam. Dobro, da li pušite? Pušim. Pušite? Pušim. I pušite. Koliko cigara dnevno? Dve kutije. Ponekad i tri. Jo. Uopšte me ne čuti da vam je tako loše, da imate i temperaturu i da ste izgorali i vidim da vam oči nešto se ovako ukrstile. Totalno, evo da vas ja malo poslušam da vidim o čemu se tu kod vas radi. Ovako, da vidim stanje. Ajde, skinite se. Dok ovo? Ja moram. Mora da se skinete i ne mora da skroz, evo sad ću malo da vas poslušam. Jušto ste vi vrući, kako ste se upalili, totalno. Totalno ste upaljeni. Dišite. Ne u mene direktno, tamo dišite. Ušto bazite na alkohol, gospođo. Kad ste zadnji put pili nešto? Prije pola sata. Pa šta vam je nešto, nešto vam se čini? Pa ne, ne, toliko me, opiću se sad. Pa nešto nije dobro. Nije mi dobro, zato što ću da se napijem od vašeg zadaha, od vašeg alkohola. Svarno? Da, jer vidim oči su vam tako krvave i crvene i bazite na alkohol da to nije normo. Šta ste pili pre bolaca? Pa što vište vi po mene? A šta ste pili? Nisam ja došla da vas gledam, niste vi mnogo tako, niste vi mnogo lepi.
Pa ni, ja i ne treba da budem lepa, ja ne mogu samo da vam čujem pluće, da vid pluće, da ne imate od pušenja, od pijenja. A tu mi je srce, nisu mi tu pluća. Ja tu sve osjećam. Sve li ja tu čujem, ajde da vidim pozadnje kakvo stanje. Diši. O, situacija je toliko teška sa vama da ste vi sve... O, vi pluće uopšte nemate. Kako nemam? Kako vi hodite, gospođo? Radite vi nešto? Radim. Šta radite? Sve što treba kao domaćica. Kakva ste vi domaćica? Jel imate porodicu? Imam. Imamo. Vi da idete odmah na grudno da vas ja uputim, evo napisat ću vam recept da vam se presede pluća nova, da vam se ugrade, jer vi pluća kao što nemate, ne možete da dišete, kao na cevčicu dišete, kao na cevčicu. Tu se uopšte ne čuje ništa i da vam kažem nešto. Gospode Bože, što ova žena priča. Ja vam kažem da vi pluća uopšte nemate, srce vam je ravna linija i od alkohola da prestanete da pijete, obavezno istog momenta, samo vodu, a... U cigarete 100% da ukinete nijedno dnevno. Ja ću da vam napišem da se ispreznete, pošto vidim da ste se naduli jako, da ne idete redovno u toalet, da nemate redovnu stolicu, da ne... Da li mokrite redovno? Mokrim. O, vidim da mokrite redovno. To nije završeno. Nešto se osjećate jako. To, mislim, stvarno nije situacija, ništa dobro kod vas. Znači ovako, evo uput da idete na grudno da vam se izvrši promjena pluća, tako da kažete promjena pluća. I ovaj, eto to, pa javite se grudnom lekaru jer kod mene više stvarno nemate što da tražite ovdje. Hvala lijepo. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.